Peran od Muniba Patkovića. Četiri godine u martu, a? Osam ste i nešto kila, evo znači. More borba, more sve. Četiri borbe, četiri pobjede. Malo je mlađi, ali miran. Nema šta. Samo u Bosnu nije. Ako Bog da, treba ići. Jest. Treba ići u napad. Nema šta, fin junac. Fin junac, miran, što je najbitnije. Jest. Ima kila. Ja sam to nutara. Šta kažeš, Burac? Će li biti borbi? Hoće ako bude. Hoće, a? Neka. Neka, neka. Treba da pokažeš gdje ležu. Nije, Boga mi džabi ležu. Pa i ja. A? Pa nije. Nema šta, njega je tude, sve je dobio. Nije. Sve je trebao. Ma nema, i previše izgleda. A? Dobro, sad je siti malo pregrak, tako. Nema šta. Dobro. Izduhat ćemo malo. Neke tebi sretno, Munibe, Sperano. Ako Bog da. Jest. Amin. Evo i kobre Mlade Nade. Muniba Patkovića. Godine ako Bog da. Koliko je kobra stara? Dvije i pol godine. Koliko je težak Munibe? Udarak u 5,5 metara. Sinčna radio konja, a? Jeste. Nema šta, vidi se da... Jeste, da veramo. Kobrica je fina, nema šta, vidi se mlado. Hoće li borbi kobrica? O, ide li, bubaj, hoće. Hoće. Hoće, sad zasad ide. Ide sad zasad, malo smo ove godine pripasa, godin ćemo krenuti. Ma ja, nema šta. Ide, skruj se. Ide. Verana. Znači, na preorca ne mora izdat što se tiče bikova. Ja sam to odavnira, ja sam se kažu odrastao. U mene otac imao te biko držao i debelo. Puno vrijeme bio sam, kaže, Bog ovoga, među prvima biti radio. Tako da sam ja to naviku i tako ostao potreba. Pa sad dok i kako... O Boga, i nasljednik je tude i on izgleda... Ima i veđo kod Boga, pa sad vidimo. Nema, on to izgleda... Da vjerat ćemo dok li more. A robe ima, nema šta. Jesu. Neke sretno i sa kobricom. Amin, brate.